Zagreb. To je ozbiljan grad, to je meni zoro Evropa. To je Evropa, to je kultura. Metropolis pravi, je tako? Ušao si usta, nisi rekao ni dobar dan, ni zdravo. Zdravo, kaj te nekomunistički pozdrav. Strah te pizdu srpska, a? Jel te strah? Kaži ti, Zoro, čudo grad. Čoviće, neću metak u glavu, jebote, neću da me neko sutra u Savu baci. Koji kurac to mi ni priča, hoću ti ja bacit u Savu. Uzme to šta gledaš, jebote, mleta sve. Jes mi drago da sam ukazao momke iz Zagreba. Tu stan. Naprijed. O, pičko. Uzmi ga, pička, ti mater, nemoj ti glavu razbiti. Dobro, dobro, dobro. Ajmo, lezi na podi, gledaj dole, pička, ti mater. Ajmo, da lovu. Da lovu, jebem ti mater. Koji me kurac gledaš, hoćeš rupu u glavi, pisa ti mater. Adekvatan grad za življenje. To je čudo grad. Ja ti mater, putaš mi. Ovo, gdje ste pušite?